Zbog bezbednosti učenika i drugih zakona koji se moraju ispoštovati, učenicima gimnazije i stručne škole Dositej Obradović iz Novog Kneževca nije dozvoljeno da za vreme velikog odmora napuštaju prostor škole i dvorišta. Kako se često dešava da pre početka nastave ne stižu u prodavnicu da nabave omiljene grickalice, mnogi su ostali uskraćeni za užinu. Na osnovu predloga učeničkog parlamenta i zalaganja psihologa škole, učenici su sada dobili aparat sa grickalicama, napicima i kafom. Pošto je profesorica psihologije drži taj parlament, ja sam dao ideju, pošto je stari aparat za kafu bio u kvaru, da poprave taj i pošto nismo imali da mogućnost da izađemo iz dela škole i školskog dvorišta, da postave ovaj aparat i onda je profesorica rekla da će vidjeti šta može i par meseci se mučila pošto niko kratko nije išao ovom rutom i onda je eto nekako našla nekog čoveka i neku firmu i sad je se ovaj aparat. I znači rukovodstvo škole je ovo i odobrilo, je li tako? Da, odobrilo je sve. Učenički parlament je zakonsko telo koje omogućava učenicima škole da se čuje i njihovo mišljenje o radu škole, propisima, organizovanju aktivnosti i mnogim drugim temama koje se tiču samih učenika. Zahvaljujući zalaganju učeničkog parlamenta, u ovoj školi su se realizovale mnoge ideje. Pre svega, ja sam već 2 godine u tom učeničkom parlamentu i od prve godine sam vidio tu inicijativu, pre svega kažem radnika u školi, da žele, prosto nam ispune sve želje, da su prosto voljni i orni, da rade sa nama i da sam prosto upisao pravu školu i da mi je drago što sam bio izabran za učenički parlament. A što se tiče ispunjavanja želja, pa svaki, da kažem, realan predlog koji smo mi učenici, to je predstavnici razreda, imali da iznesemo na učeničkom parlamentu, svaki taj predlog koji je, da kažem, bio realan, je ispunjen i kako da kažem, predstavnici i nastavnika u učeničkom parlamentu, to jest profesora, su se trudili da nam ispune svaki taj uslov i zahtev. Pa kao primjer mogu da navedem i te neke sekcije koje su nam uveli. Mi smo želeli da se uvedu u vannastavne aktivnosti dramska sekcija koja je realizovana i iz koja je, kako da kažem, izgrađena jedna predstava koju smo mi glumci predstavili i realizovana je takođe i odbojkaška sekcija na našu inicijativu. I ovo je još jedan od primjera koji, to jest jedan od zahteva koji nam je učenički parlament, to jest koji su nam radnici u školi ispunili. Rezultati saradnje učeničkog parlamenta i rukovodstva škole pokazuju da su i učenici i nastavno osoblje veoma zainteresovani za to da se unapređuju uslovi boravka u školi, te da se u ovoj ustanovi ceni mišljenje učenika. Imati sluha za učenike i njihove želje i potrebe u stvari kada se realizuju, to je onda onako prava stvar. Učenički parlament zapravo tako i funkcioniše da daju svoje predloge, da daju svoje sugestije, šta bi menjali i tako dalje, kako bi se njihov život u školi bio uspešniji i bio onako raznovrsniji. Škola svakako je pokazala i kroz eksternu inspekciju koju je imala da smo ocenjeni sa najboljom ocenom koliko lepo radimo sa decom i koliko imamo sluha za njih. Meni je zadovoljstvo što je škola uspela da realizuje i da nabavi ova dva aparata jer je to bila njihova želja i da eto, jedan aparat je za hladne napitke i za snack proizvode, a drugi za tople napitke, tako da oni mogu za vreme odmora da se lepo posluže ukoliko nisu kupili užinu ili osveže, što mogu da urade ovde, naravno u školi.